Ana iz agencije Kontiki, ovog ponedeljka sa nama. Dobro jutro, Ana, dobro nam došla. Dobro jutro, hvala. Danas ćemo ponovo o tome na koji način možemo da iskoristimo sve pogodnosti i odemo jeftinije na letovanje, pričamo o last minute-u. Prošle godine, čini mi se, to bilo vrlo aktuelno i tokom sezone. Kakva je situacija ove godine? Pa i ove godine, evo, sezona se polako zaukava i već se pojavljaju neki prvi last minute ponude, što se zaista isplati za one koji su dovoljno fleksibilni, za one koje mogu da čekaju, jer popusti budu zaista fantastični. Mi sada imamo na našem sajtu jednako lep odeljak odmah u onoj lepezi proizvoda, gde su putovanje do 10 dana, tako da upravo za takve putnike koji su fleksibilni mogu da sačekaju do nedelju dana, 2-3 dana pred put. Eto, preporuka da redovno prate taj odeo, jer svakodnevno se ubacuju, kako se približava datum putovanja, svakodnevno se ubacuju nove ponude. Jeste, nove ponude. Dobili smo samo šta znači last minute. Kakva je ponuda zapravo? To znači da mi dobijemo loši smeštaj ili to uopšte ne mora da znači? Ne, naravno da ne. Dobro. Znači to... Samo da objasnimo da, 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 to je apsolutno smeštaj identičan kao i da se uplatilo po punoj ceni ili po nekoj first minute. To je jednostavno preostali kapaciteti, od svega toga ima po jedno dve sobe, tako da je to uglavnom ono ko pre se javi njemu. Da, ili ako neko odustane možda pa onda to... Upravo to, ako se desi da slučajno neko odustane, jer mi u našoj agenciji putnici mogu da uplate, na primjer, osiguranje od otkaza putovanja, gde do nedelju dana pred put mogu da otkažu putovanje i da im se vraća celokupni iznos. Tako da tu spadaju i ovi putnici isto koji su otkazali i jednostavno se pojavila koja soba više i zbog toga se spušta cena, jer šteta je i za agenciju, a i za ove putnike da ne otputaju i da jednostavno ostane prazno mesto na avionu ili prazno mesto u već zakupljenoj sobi. E, sad je to interesantno što si rekla, to da se plati zapravo otkaz, odnosno ugovor se potpiše da ukoliko smo sprečeni da idemo na putovanje, koliko to košta, je li to pristupačno? Vrlo pristupačno. Jer to je dobra preporuka onda za putnike? Kako da ne. Znači, svim, to se uvek nudi našim putnicima, to je svega 2% od cene aranžmana. I to se uplaćuje do 72 sata pri prvom potpisivanju ugovora. Da bi se jednostavno i agencija zaštitila da se ne bi javljali ljudi koji će 10 dana pred put da uplate to osiguranje, pa možda neki onda otkaz i tako dalje. I jednostavno to su uslovi osiguravajuće kuće. Znači, kada se potpiše ugovor, kada se sklopi aranžman, u roku od 72 sata, samo 2% do aranžmana i vi ste sigurni da nedelju dana pred put otkažete putovanje iz bilo kojih razloga. To uglavnom su, ako su sprečeni poslom, ako su sprečeni, ne daj Bože, zbog neke bolesti, privatnih problema, tako je, znači iz bilo kojih razloga. Dobro, ovo je možda tema o kojoj se ne zna baš mnogo, a dobra je preporuka za sve koji putuju. Kako da ne, naravno. Kontiki zapravo poštuje sva pravila poslovanja i to tako i treba da bude. Kada govorimo o last minute ponudama, evo šta je sad trenutno najzanimljivije? Sada je najzanimljivije, ajde da krenemo ovo što ide što pre, a to je krf. Prvo je krf, već sutra je polazak avionom. Cena je 399 evra, Mesongi Beach 3 zvezdice, hotel all inclusive, dete plaća samo aviokartu. Znači, to je nešto što je baš, eto, koja je baš fleksibilan i hoće da pobegne malo iz ovog kišne atmosfere beogradske. Nakon toga imamo skijatos, na primjer, polazci 16. i 18. Također čarter letom, Hovolo apartmani od 299 eura. Znači, tu ima i povoljnije od ovoga, cena kreće od 199 eura. Onda, na primjer, imamo Kefaloniju i Zakintos, polazak je 20. I tu nam je neka najniža ponuda, to je sa avionom, od 199 eura. Onda, da istaknemo, na primjer, one ko hoće ide sobstvenim prevozom, tu su na Hanjotiju apartmani Nikiforos 1 i 2, već se prve grupe su bile i zaista su zadovoljne sa smeštajem i blizino plaže, centra i kako je uređeno, tako da je to onako jedna prava ekonomična ponuda. I, eto, na primjer, šta se ne sreće
često, a to su neke last minute ponude za Španiju. Španija je veoma, Majorka i Costa Brava su veoma, veoma tražene destinacije i već su prvi, već neki sledeći čarteri su popunjeni, ali evo za ovaj prvi sada koji je 17.6. ostalo je upravo to još po jedna, dve sobe, pa imamo hotel od 4 zvezdice Mediterranean Sun od ceni od 599 i hotel Fortuna program u stvari po ceni od 399 evra. To je naravno sve opet sa avionom, uključenom ishranom i tako dalje. Da, treba iskoristiti ove ponude. Dakle, čuli ste na sajtu Kontikija, imate posebno last minute ponude, pogledajte ukoliko ste u mogućnosti, iskoristite to. Hvala mnogo, Ana. Nema na čemu. Na gostovanju, a vi ostanite uz nas.